Ja čuvao ljudi ovs, tamo negde na kraj sveta, mojoj deci kajmak smeta, luk im smeta, a sve im smeta. Ja do škole pešačio, moje čeri po knjeginje, ku svili da se legu. Ja sa ocem krči šumu, još i sad mi šake bride, mome sinu, gospodinu, teško da po mleko ide. Sramota ga da ga neko vidi. Kad mu mati nešto kaže, velim, žensko, pa ne kreži. A on odmah kupi stvari i od kuće u svet beži. Još mi piše neka pisma, oproštajna, puna suza, puna bola. Ispadnemo pred njim krivi, ja i škola. I zato u sobi našoj, gde nije nas, pepeo naš i nemi glas. Ni senki nema i svud je zima, u stvari svakoj komadić dima.